dnevni horoskop za 19. maj 2023. Ovan, sutra se ozbiljno pozabavite svime što će se dešavati na poslovnom planu. Bez brzih odluka, bez naglih promjena u planovima, rezultati mogu biti katastrofalni. Vitalna energija Ovna je visoka, ali dan je kontradiktoran, šta će vam fortuna doneti sutra niko ne zna. Ali najverovatnije, veći deo dana ćete se baviti porodičnim i ličnim životnim pitanjima, što će vam odvratiti pažnju od drugih aktivnosti. Čak i sutra možete pobediti, napraviti profitabilnu kupovinu ili dobiti davno zaboravljeni dug. Bik. Dame rođene pod horoskopskim znakom Bik, sutra je vaš dan. Vaš šarm je neodoljiv, što će doneti korisne kontakte na poslovnom planu. Možda će među ovim poznanicima biti moćan pokrovitelj. Jači pol u bliskim vezama čeka nevolje. Pitajte prijatelje od poverenja šta da rade, ali šta god da se dešava tokom dana, koliko god bilo teško, nemojte gubiti živce. Uglavnom, dan će proći uspješno, a zadaci iz oblasti profesionalne delatnosti će biti rešeni. Blizanci. Dobar dan za blizanke. Šarmantni ste, energični, brzi i možete ubediti bilo koga i bilo šta. Ipak, budite oprezni kada sklapate poslove. Moguće sukob sa poslovnim partnerima zbog nesporazuma vezanih za pogrešnu procenu dogovora, razmislite više puta o svim odlukama donetim na današnji dan. Posle večere, neka se završe svi vaši poslovi, možda će vaše prisustvo biti potrebno kod kuće ili će se pojaviti drugi planovi u vezi sa ličnim životom. Rak. Dragi rakovi, sutra je dan izazova za vaš horoskopski znak. Pokušajte da izbegnete rad u timu. Ne donosite rizične poslovne odluke, trenutna finansijska situacija vam ne dozvoljava da rizikujete. Verujte samo onima koje dobro poznajete i po mogućnosti dugo vremena, računate na godine. U drugoj polovini dana očekuje se malo profesionalne sreće. Također treba napomenuti da će u ličnom životu raka sutra vladati mir i prosperitet. Lav. Od sutra za lavo počinje period koji je najpogodniji za početak rada na realizaciji planiranog projekta, koji do sada nikada nije postignut. Treba obratiti pažnju na to da će ključ uspeha biti ljudi iz vašeg bliskog okruženja. Dan je uglavnom povoljan, omogućit će vam da proširite svoje polje aktivnosti i pravilno shvatite ranije stečeno iskustvo. Devica. Dan je prilično stresan. Može doći do nesporazuma između vas i vaših pretpostavljenih ili vaših podređenih. Uradite ono što morate i budite ono što će biti. Ne planirajte ništa na ovaj dan, sve nove ideje, kao što će budućnost pokazati, nemaju nikakve veze sa tokom stvarnosti, ali napori koje ste spremni da uložite u njihovu realizaciju mogu negativno uticati na zdravlje. Posvetite više nego obično pažnje svojim najmilijima sutra, ne dozvolite da nesporazumi pokvare vaš sindikat. Vaga. Vitalna energija, privlačnost i šarm vage, kao nikada ranije, na vrhu. Sutra možete briljantno da sprovedete ono što ste zacrtali prethodnih dana. Ako mislite šta radite i istrajete, mnogo ćete postići. Poslovni odnosi sa pripadnicima suprotnog pola će koristiti i oduševiti obe strane. Bilo bi lepo da se ovog dana bavite sportom, prošetate van grada ili odete na mesta gde niste bili. Skorpija, budite odlučni sutra i ne dozvolite da vas inicijativa napusti. Svaki posao na ovaj dan je vaš. Implementacija ideja neće biti laka, ali ćete na kraju sve prevazići, a sve zahvaljujući vašem divnom samopoštovanju. U domaćoj sferi, verovatna je ozbiljna korisna kupovina, nisu isključene neočekivane manje popravke. Budite oprezni, postoji mogućnost povrede ili bolesti. Vašoj deci će sutra možda trebati veća pažnja, pokušajte da to primetite i podržite ih lepom reči u pravo vreme. Strelac. U svetlu prilično povoljnog položaja nebeskih sfera, ovog dana je preporučljivo za strelce da provere svoje trenutne planove osvetnički da li su u skladu sa finansijskim potrebama i ambicioznim zahtevima i ako je potrebno, restrukturiraju potrebne trenutke.
Ne propuštajte vreme, tek sutra pred Strelcem leži neobojeno platno dalje sudbine u koje još možete da upišete potrebna poglavlja. Jarac. U narednih nekoliko dana, počev od sutra, značajno će se povećati uticaj sfere ličnih odnosa na emocionalnu komponentu života Jarčeve. Uprkos činjenici da u ovom trenutku rođaci i bliski prijatelji neće osjećati potrebu da vam nekako olakšaju život, ova odredba neće uticati na vašu efikasnost. Međutim, ako ne date predaha nervnom sistemu, s vremena na vreme prepuštajući se povučenom odmoru, emocionalna opterećenja posljednjih dana sigurno će dovesti do stresa. Vodolija. Vaši kvaliteti jake volje su prilično vredni poštovanja, međutim, u sadašnjem periodu postoji mogućnost da su mnoge vodolije spremne da potroše snagu na održavanje situacije koja je odavno nadživela sebe i koja ne štiti vaše interese. Ako na ovaj ili onaj način, nakon ozbiljnog razmišljanja, dođete do istog zaključka, onda vam više ne ostaje vremena za odlaganje, hitno postupajte. Vaša sudbina sutra, više nego ikada, je u vašim rukama. Ribe. Ako ste se u posljednje vreme upleli u neki sukob, a danas se suprotna strana, okačivši belu zastavu, izvinila uz ponudu za dalju saradnju, to je jasan znak da vam se sudbina osmehuje. Učtivo prihvatite priliku, uskoro ćete uvidjeti da je saradnja i zajednički rad u korist zajedničkog poduhvata učinili protivnika odgovornim partnerom sa kojim svi žele da posluju.